Ljudi vole biljke jer su dekorativne, lepo mirišu, a neki su jestive. Sobno cvijeće kao i drveće ima mogućnost da proizvodi kiseonik, ali i da apsorbuje slobodne radikale koji nas okružuju. Unutrašnji vazduh sadrži sva spoljašnja zagađenja kao i sve što se dodaje unutar prostorije, poput isparenja od kuvanja, starog nameštaja, parketa, električnih uređaja, sredstava za čišćenje. Imam sobno cveće i mislim da ono može da pročisti vazduh, posebno što postoji posebne vrste cveća koje bolje pročišćavaju i od vonskog dima i smanjuju druge neka štetne čestice vazduhom. Cveće imam kod sobe, zalivam ga redovno da i čisti vazduh, bar ja tako mislim. Da li pročišćavaju? Pa ima koje pročišćavaju, a ima koje zagađuju, mislim, šteti organizmu. Da pročisti? Nisam znala. Znam da troši kiseonik. Da bi vazduh u prostoru u kome živimo bio kvalitetniji, važno je da 2-3 puta dnevno napravimo promaju, ali i da nabavimo prirodne pročišćivače vazduha. Biljke koje pročišćavaju vazduh su Sansevieria kao glavni favorit. Ona ispušta kiseonik i noću i pogodne za spavaću sobu, aloe vera, izuzetno čudotvorna biljka. Čudotvorna biljka, znaju svi da je lekovita, ali je prečišćivač vazduha i noću. Spatifilum, sa belim cvjetom, on je onako lepi za dnevnu sobu i kažu da je dobar i uz televizor, uz kompjuter, tako bar nauka kaže. Ako niste do sada, počnite da negujete ove korisne biljke, jer luče negativne ione koji nam pomažu da budemo vitalni, zdravi, ali i značajno utiču na smanjenje hormona stresa.